Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da pričamo malo o poljoprivredi u Srbiji sa posebnim osvrtom na Srem, zato što se nalazimo u Staroj Pazovi. Moj gost večeras je moj kolega Uroš Davidović, autor emisije Dobra zemlja na Agroteleviziji i verovatno znate o kome je reč, kad budete videli, znaćete. Dobroveče, Uroše. Dobroveče. Ja sam sve rekla kako treba, Agro TV, emisija i Dobra zemlja. Agro TV, tako je YouTube kanal koji je najpopularniji na Balkanu, 160.000 pretplatnika. I dve Facebook grupe, oko 250.000 pretplatnika i tako, tako da baš dosta poljoprivrednika to prati. Ti si dugo u ovom poslu, tebe znaju gledalci prvo sa televizije B92, televizija Happy i onda je usledio tako AgroTV. Pa tako je, malo sam se šetao, isprobavao sam nove stvari. Tako. E sad ti si, ne znam što ljudi znaju, bio jedan od najboljih studenta, tako i ako ne i najbolji student na veterinarskom fakultetu, to je, tako inače, završio si veterinu. Hvala na tome, na pitanju i ostalo, inače eto, ne ističe, pa eto, ja imam slučaj, nije relevantno, ali da, tačno, da, tako, bio sam 3 godine za redom. Najbolji student. Jedan put Beogradskog univerziteta. Veterine, da. Tako da je bilo interesantno. Ta veterina, inače, to je sjajan fakultet i to daje toliko široko obrazovanje. To mi je kasnije, inače, pomoglo da bi neko bio veterinar, to on mora da puno zna. Evo, mogu da ispričam vicu veterinarija. Može, zašto da ne? Kaže, kad smo kod znanja, tri godine najbolji student. 6 godina rada, da bi se završio fakultet koji ne može se završiti za 6 godina, jer sam bio na tom planu. 47, čini mi se, ispita, takav je bio plan i program tada. Ima jedan vic za veterinara i kaže, se menjava veterinar kravu i radi već šta radi, tako dalje. I sve to gleda zainteresovan neki klinac mali. I vidi veterinar da se mali interesuje za to, da za osemenjavanje krave, i kaže on, jeli mali, jel bi ti volao ovo da radiš kad porasteš? I pretečeva njegova majka i kaže, ne, on će da uči školu. Tako da, eto, toliko tome, jel, da, kad je reč o veterini. Dobro, posle si otišao u novinarstvo, dakle, desilo, potpuno da, u drugu priču. E sad, zašto nisi ostao da se baviš veterinom? Ko to zna, ponekad mi je žao baš zbog toga što me je to privlačilo i bilo je sjajno da sam studirao i sve te informacije. I sad mi samo blesne ponekad onako vezano za neku bolest ili za neke stvari iz biohemije, za citohrom P450, za ubikinon, za razne stvari koje su potpuno sad gledalcima irelevante i tako dalje. Ali da, zažalim vrlo često što nisam u tom poslu jer opet toliko vremena uloženo. S druge strane, ne žalim. Jer sam dokazao sebi da mogu, jer je bio dobar fakultet. Zato što bilo je, naučiš razne stvari. Mi smo na veterini imali mi sada vjerojatno imaju isti taj, makar deo tih predmeta, ali bukvalno od lekovitog, začinskog i otrovnog bilja, gdje smo učili botaniku, preko ishrane, fiziologije, histologije, embriologije, patologije, patofiziologije, raznih bolesti, bujatrike, hirurgije, apsolutno svega. Znači, čovjek je bilo dosta onako, i onda si shvatio da bi trebalo javna reč u stvari, ma to je išlo spontano. Umeš. Ma kakvi, ne, ništa, ja to nisam planirao. Mislim, nije to loše uopšte da ljudi, podeliš sa ljudima ono što ti znaš. Da, ali nisam ja planirao se bavim novinarstvom. Ja sam planirao se bavim veterinom. Eventualno, dakle, ili da budem veterinar, onako baš što se kaže veterinar, i to krupne farmske životinje, to ima uvijek privlačilo, znači krave, svinje, ovce, kuce, maci, ne baš, ali ovo drugo da. I to je bio jedan plan. Drugi plan je bio da se bavim naukom vezan opet za farmske životinje, za produktivnost životinja. I to isto je bilo interesantno. Imao sam čak i neke naučne radove, ajde sad to opet nije bitno za ovo što se sada bavim, vezano za krvotok i za pluća i slično, ali bilo je interesantno probati tako nešto, znači učestvovati u tom akademskom nekom iskustvu. Međutim, onda, tamo mislim da je bilo 4. godina, to je tek posljedna priča kako sam ja dospio uopšte na medije i ostalo, počeo sam se bavim ovim poslom i to prvo misleći da ću se bavim veterinom. Počeo sam da kao na televiziji, pošto nismo imali dovoljno prakse na fakultetu, mislim da ni sad nema dovoljno, to je već tradicija i slično, ali ajde sad ja ću kao da idem sa Zaharijem pokojnim, da, po farmama, po Srbiji i onda malo rektalni pregled, malo snijamo poljoprivredu i tako dalje. I to je bio neki plan. Međutim, onda je ovaj posao me toliko nekako obuzao, toliko sam nekako ušao u sve to da u jednom momentu završim ja fakultet, ali šta ću, već imam ovaj posao i onda nastavim se bavim time. I onda time da uzimaš nama novinar i moje hrabe. Tako ti veterinar možeš da budeš novinar, a ja novinar ne mogu da budem veterinar. Izvoli, probaj. Pa zavisi šta podrazumeš pod veterinom. Kako je meni Zaharije rekao, pokojni jedan put kaže, Davidoviću, ti nesuđeni štrojaču, kaže, ti si najbolji veterinar među novinarima i najbolji novinar među veterinarima. Ja sam bio jedini. To.
tako da to nije bilo konkurencije. Sad ima još pa jedan sjajan, još jedan sjajan tip to radi. Čuvenu da. Emisiju Znanje i manje, svi se sećaju. Mislim, ja jest, se sećam. Znači, znanje i manje, da. I ti, to je iz našeg detinjstva. Da, sa Kosturom Balabanović, to je isto priča interesantna, koju inače prosio moj deda, koji je bio mašin bravar. I sad, kako je došao, taj, ja samo znam da on nju prosio. A znači, kako je svet mali? Znači, ko bi rekao da će stvari tako se odvijaju. A Kosara je bila, znači, Zaharjeva koleginica koja je sa njim pokrenula tu emisiju Znanje i manje. I ovaj, tako, eto, to se tako čudno odvijalo, ali se odvijalo. I tako sam ušao u ovaj posao sa poljoprivrednim novinarstvom i onda... Ali vrlo ambiciozno, moram priznati. Jeste, da. To se malo ljudi, Agro TV se bavi 365 dana u godini s tom temom i pomaže poljoprivrednicima. Agro TV, naravno, apsolutno nisam... Dakle, nema tu sad nek prostora za neke druge stvari. Da, naravno, ja nisam Agro TV. Ja sam samo jedan od ljudi koji tamo nešto radi. Jasno nam je autor emisije Dobro zemlje, to sam rekao. Ali ima tamo još sjajnih ljudi, sjajnih emisija i svako sad radi neki svoj posao u nekom svom segmentu. Tako da ima od živinarstva do... do nečeg drugog. Do neza veterine, pa do cveća, do biljnih proizvodnja. Vi dajte u stvari proverene informacije poljoprivrednicima. Pravovremene, ono što je bitno. I dakle, objektivni ste, koliko vidim. Osim augusta, tada ja mi to ne primetim. Da, u redu. Trudite se, budete objektivni i se uspavate u tome. Pa to apsolutno da. Ali ti na svom Facebook nalogu, ako pratimo te status, da stvarno kažeš ono što misliš. I pa te neko zvao da kažeš šta pričaš ovo? Par navrata, da. Zašto stvaraš paniku? Da. Ma ne, nije panika, ali baš kad čovjek radi nešto iskreno, znači kad ne radi ništa za nekog ili protiv nekog, znači ja kažem kao što jeste, to vam je tako i šta ja da radim. Dobro, loše, ovako, onako, ali faktička situacija je ta. Ono što ja vidim i što ja čujem od ljudi i što znam, što sam koliko toliko proverio i slično. Nismo ni mi uvek u pravu, mada uvek iznesemo tačne informacije, ali sada nekad se stvari dese pa se stvari i promene. Ali u svakom slučaju, znači kad čovjek je iskren, onda ti ne može niko ništa. Makar ja to tako doživljavam. Pa, apsolutno, istina je jedini ispravan put. Pa jeste, da, tako da ne treba držati stranu dok si u ovom poslu. Kad si u nekom drugom poslu, na primjer, ne znam, da si u politici, da si... I onda ti zastupaš neke političke stave i slično. I to je sve regularno, to je sve u redu. A kad si novinar, ti moraš da budeš nezavisan. Ti ne smiješ da radiš ni za koga. Znači, radiš samo za gledalce, za ljude i za istinu. Znači, za istinu i za gledalce i to je to. Dobro, zato sam te izvala. E pa dobro, hvala. To je plus broj jedan. Evo da kažemo, da bi gledalce bilo jasnije o čemu ja pričam, oko tog divljanja, kako kažeš po Facebooku. Ja se to šalim, naravno, da, i to je inače prilično. Poljoprivreda u Srbiji, sad to je široka tema, ali prosto po tvojom mišljenju, evo da napravim jednu malu retrospektivu, odnosno pre 10 godina i sada, da li je stanje bolje od 2012. na ovamo, dosta se toga i promenilo. Nalazimo se, kažem, evo, u Staroj Pazovi, pa da kažemo malo iz Srem. Ovako jedno tvoje viđenje, ako može uopšte se spakuje u ovaj... Ja, to je interesantno pitanje. Da li se stvar minuta promenila? Kako sad to gledati? To je baš teško spakovati u par minuta. Ako uzmem obzir da je stočarstvo, evo pade mi sada to na pamet, bila jedna najdevastiranija grana. Meni se čini, evo ispravim ako grešim. Da li se iz tu nešto promenilo? Pa, nije se ništa promenilo zbog svega onog što se dešavalo i pre 2012. godine, ali se ništa nije promenilo ni od 2012. godine. Znači, ostalo je isto. Pa status quo je, znači, Srbija je potpisala jednu stvar, a to je SSP, koji je tada, 2008. Čini mi se ili 2009. predstavljen kao neka velika pobeda, kao nešto sjajno, IPARD fondovi i tako dalje. I to, ne znam da li su ti ljudi koji su tada to o tome pričali, stvarno verovali u to, možda jesu, možda nisu, ali znam da su neki, kad već pričamo o politici, dobijali izbore nakon toga. I to je sve u redu. Narod je za to glasao tada, te godine, i nije ni znao šta ga čeka. Međutim, mi sad imamo... Ta igra je u startu bila nemoguća. Znači, ta igra je u startu bila promašena, samo što to niko tad ljudima nije rekao. Ni ja tad nisam bio nešto u novinarstvu bitan, znači da bi ja sad mogu to samostalno da ukažem, da nešto uradim, da nešto promenim i tako dalje. I taj sporazum je de facto potpisan. Po tom sporazumu mi možemo da uvozimo sve, da izvozimo ne možemo, cijela ta situacija. Pa onda tu je pitanje GM sojine sačme i mnogo druga pitanja. Kad pričamo o stočarstvu, ajde se malo više na to fokusiramo, ajde Srem je poznato stočarski deo Srbije i sl. Tako da situacija nije ništa ni bolja, ni gora, nego što ima i mane i prednosti, odnosno to što se dešavalo tada. Dogod postoje stvari koje su potpuno jasne i dogod se te stvari ne promene, i na koji god način mogu da se promene, one moraju da se promene, neće ni biti drugačije. A to je prvo što treba da se promeni, znači mora da se, znači to su neke fundamentalne stvari koje su vrlo jednostavne, ja to ne krijem. Svaki stočar, to su izuzetno pametni ljudi, znaju kako stoje stvari, može sam to da zaključi razmišljajući čisto o tim stvarima. Znači, mora se zabrani ili uvoz svega što sadrži GM sojinu sačmu, ili mora se dozvoli našim stočarima
proizvodnja svega što desinače upotrebljava gen svojim nasačima, dakle mesa, mleka, jaja, svejedno, mora da se daju isti uslovi kao u EU za proizvodnju, da li će biti svinjarska, da li neka druga, ili ne možemo naših stočara da očekujemo da će oni da u celom tom sistemu, jednom jedinstvenom tržištu da funkcionišu isto tako efikasno kao ovi iz EU. Prosto nemaju šanse da to rade. Tako da, druga stvar, uvoz mesa, što je uvek, to je, stalno vrti se ta priča non stop, ali ta priča ne prestaje, jer ima jedna poslovica, rumunska narodna poslovica, kaže kada magarca na svadbu zovu, tamo ili vode ili drva nema. E pa nas kad su pozvali u Evropskoj uniji, nešto je njima trebalo od nas. Nije samo da smo mi tamo došli kao da su nas jedva čekali i slično. Ono što je njima trebalo, to je tržište. Jedan mali ventil za njihovu stočarsku proizvodnju, pogotovo za svinjarsku proizvodnju, i oni su taj ventil iskoristili. Dogod postoji razlika između dozvoljene dužine čuvanja mesa, smrznutog mesa u Srbiji i u Evropskoj uniji, neće biti nikakve sreće što se tiče svinjetine i svinja i slično. Mislim, generalno, stočarska proizvodnja u svetu ima nekih svojih izazova, ali mi ne možemo ni da razmišljamo o tome da njih mi prestignemo ako te neke osnovne stvari ne ispunimo, što se tiče Srema. I sad narod se bori kako može, što bi se reklo. Proizvodi, trudi se, rade Sremci, unapređena je genetika, način držanja svinja, lečenje i sve ostalo. Ali dok se tako neke stvari sistemske ne reše, a nisu rešene već godinama, desetinama godina i niko nema, pa mogu da kažem slobodno, i političke volje da to reši, da preseči, da kaže to vam je ovako, ovako, mi štitimo našu proizvodnju, ta proizvodnja mora bude takva, ili ajde makar da to iznivelišemo sa Zapadom, teško će se bilo šta promeniti. Dobro, ono što jeste pohvalno je da su stalno tu i subvencije kada je reč o lokalnim samoupravama. Evo, ne znam da imaš taj podatak da je opština Stara Pazova ove godine opredelila, dakle, 10 miliona dinara. Da. Znači, to je za 3 miliona više odnosu na prethodnu, i uglavnom su se ljudi javili iz oblasti, evo, upravo stočarstva, kada govorimo o tome, dakle, preradi voća, povrća, dakle, i ostalih useva. Međutim, za pčelarstvo se izuzetno malo ljudi prijavilo, pa je ovo isto idealna tema da i o tome porazgovaramo. Često se o tome govori u poslednje vreme, ali se malo o tome vodi računa. Da, i kada ćemo da se oslobodimo onih medova sa šećerom? Evo, ja sam par meseci baš, onako da kažem, uvalili su mi takav med. I mislim da i to jeste problem. Šećer treba da poskupi. Ima nešto da o tome. Mada ovde u Pazovi više se proizvodi šećerna repa nego bagrema da ima. Šalim se malo, ali što tiče meda... Evo, samo 17 prijava je bilo za pčelarstvo. Taj deo je dobar. Znači, taj deo što se tiče pčelarstva i bore protiv falsifikata je dosta... U proteklih 5-6 godina, naravno, Rodoljuba Živadinovića, neko voli, neko ne voli, većina ljudi ga voli, ima ljudi koji su isto protivnici njegovi, ali to je sve neki deo njihove pčelarske, ja sam nisam pčelar, ja sam novinar koji se tim između ostalog bavi, njihove organizacije, to je interno pitanje, ali volo ga neko, ne volo ga, Rodoljub je dosta uradio što se tiče borbe protiv falsifikata meda. I u proteklih, recimo, 5 godina je to drastično poboljšano. Znači, bio je gostovo i to pokazuje neki način kako te stvari mogu da se organizuju. Znači, bio je po televizijama, gostovo upozoravao, prijavljivo inspekciji, stvarno su se pčelari izborili za to da se drastično smanji količina falsifikovanog meda. Nikad to ne može da se iskoreni do kraja, ali se dosta smanjilo, to mora se priznati. Tako da, to nije veliko pitanje. Što se tiče pčelarstva, evo, to je informacija... Nestanak pčela je gore od toga, čini mi se, samo je... Nestanak pčela, da. Međutim, s time se dosta manipuliše u tom smislu da postoji nešto što je objektivan problem, to su trovanja pčela. Trovanja pčela mogu da se spreče, znači, apsolutno ljudi, poljoprivrednici, moraju da o tome odgovorno razmišljaju i svaki usev može da se proizvede bez trovanja. I semenska lucerka, na primjer, što je neki najbolniji usev. Ja sam snimao prošle nedelje u Banatu čoveka koji je zvao, koji dovodi pčelare, 1200 košnica mu dođe na uljanu repicu. Evo, sunskrt sad cveta i ovde u Pazovi, između ostalog, treba pozvati što više pčelara, da dođe što više pčela, da poboljša oplodnju. Svaka ta košnica ima neke koristi od toga. I znači, može sigurno da se radi pre cvetanja, da se završe posve koje treba da se završe i da onda i da se na taj način pčela. Zašto nestaju pčele? Postoji dve, ajde malo šaramo po temama, postoji dve teorije o tome. Jedna teorija, to je takozvani kolaps pčelinjih društava. To je moderna stvar da se proširio maksimalno i to je ono što se zna. Znači, postoji kao sindrom. Čim je sindrom, to je skup nečega za što nije baš niko siguran zašto dolazi do toga. E sad ima tu raznih teorije, neki ulaze u sferu teorija zavere. Od
mobilnih mreža do insekticida, cijela priča o insekticidima, ako se koriste odgovorno, to je samo važno. Znači svaka substancija koju je čovječanstvo napravilo mora se koristiti odgovorno. Znači insekticidi isto tako, ako se koriste odgovorno, nanose uvek neku malu, ali minimalnu štetu pčelama. S druge strane, kad su ukinuli neonikotinoide, a to su ukinuli pre par godina, to je bilo za ratare i još uvek je prilično veliki udarac. Dakle, a pri tome jasni dokazi nisu postojali o tome kolike to štete zapravo nanosi pčelarima. Nešto nanosi štete, znači nešto je problematično. Kod nas je malo problematično ponašanje ljudi, ratara, znači mora da zaista vode računa o pčelama. Ljudski faktor je u najvećem procentu. Ljudski faktor, ali još uvek se ne zna zašto dolazi do smanjenja broja pčela generalno. Dakle, šta je tu u pitanju? Tu možda bude 1000 faktora od genetike pa nadalje. Evo recimo jedan interesantan podatak, bit će o tome reći u emisiji sada, ali varoa se pojavila po prvi put u Australiji. Tako da to nije... Tako da se bolesti šire svejedno. Ja nisam ni znao da su oni slobodni od varoje, ali zašto su bili izolovani kao kontinent. Znači, varoa je jedna vrsta krpelja, artropoda koja napada pčele, hrani se njihovim. Prvo se mislilo o hemolimfom, sad se zna da je to masno tkivo. Parazit koji je postao samo u Evropi i Aziji, Australija, pošto je odvojeni kontinent, nije do sad bilo varoa. Ali se odluči, znači, razvija se to sa pčelarstvom u smislu da postoji taj sindrom smanjenja broja pčela. Još uvijek to nije tako drastično, ali mora da se radi na tome i da se razmišlja da li mi moramo da menjamo nešto način pčelarstva i sigurno da ratari mora da budu odgovorni mnogo prema pčelama. Znači, naravno se plašimo one rečenice koju mnogo eksploatišu, a niko ne zna ko je tačno rekao da li je Einstein ili ne znam ko, da za 4 godine bi nestalo čovečanstvo to kada nije, bi se uništile pčele. Pčele su veoma važne. Mislim, veoma važni insekti i to nije baš do kraja tačno. Ne bi nestalo čovečanstvo, ali zato što postoje prirodni oprašivači osim pčela, jedino sad zavisi, pčela je vrlo, pčela, kad kažemo pčelo u kolokvijalnom jeziku, svi mislimo na to Apis mellifera, ne medonosnu pčelu, ali postoje stotinak vrsta pčela ukupno, pa plus bumbari, pa plus osice, pa plus neke druge oprašivače. To nisam morala da znam, ja kao alergičan na ujed pčele i osice. Da, da, a te što su te krvožene, jao, šalim se, ali te što napadaju, pogotovo ove alergične, šalim se naravno. Ali sve slučaje, znači, ne bi baš nestalo čovečanstvo, ali bi bilo veoma neprijatno, znači, ostali bismo bez mnogih plodova. I neće nestati pčele, sigurno, ali moramo svi zajedno da radimo na tome da pčele ostanu u što većem broju. I pčelarstvo je dobra grana poljoprivrede, za razliku od drugih, ona stoji prilično dobro, 5 evra je sad trenutno bagrem. Otkupna naš cena. Naš med je fantastičan. Mi kad bismo izvozili med, bilo bi odlično. Mi izvozimo med i u velikim količinama. Mm-hmm. Pa koliko koje god ga ima. Koje tržište je ovako najzainteresovanije? Evropska unija, 90% toga. Koliko god da ga ima, mi možemo da ga izvezemo. Tako da, ako neko zna da radi s pčelama i kažu pčelari uvek, pčela je zgodna zato što ona ti je držiš kod sebe, a ono uzima od nekog drugog pa donosi kod tebe. Tako da, idealno jeste da donosi med. Pa evo kad govorimo o uvozu i izvozu, evo sad mi pada na pamet i beli luk od pre 10 godina koji smo uvozili iz Kine, ne znam. Pa onda neke Kine, brendove smo dopustili da neko drugi patentere, recimo Slovenci da patentiraju rakiju, ne znam, Ajvar, ove sve mi to imamo. Evo Valjevo moje ima sjajne čvarke, duvan čvarke, zašto to nije nešto što možete izvoziti? Samo dok Slovenci da saznaju. Mislim da je sad možda malo bolja situacija nego tada kad je reč o tome. Da možemo i sami sad nešto da radimo. Ili pa kad je reč o uvozu zapravo, zašto bismo mi uvozili, na primjer, beli luk? Evo, ja ne razumem. Nisam razumela ni pre 10 godina. To je tako složeno pitanje koje mora da reši. Znači, Ministarstvo poljoprivrede mora da se sastane sa Ministarstvom trgovine. Ne znam, verovatno se oni i sastaju. Tako ti se razgovaraš sa nekim iz ove vlasti, recimo iz ministarstva ili pa, ste li u kontaktu se, kažeš svoje ideje? Posao, novinarski posao, ne, moje ideje, ja sam novinar. Znači, ja nisam taj dobro, koji ali ti imaš pravo da kažeš to što si iz te oblasti. Pa vidi, ako me neko ne pita, ja mu ne kažem. Znači, nek čuju kako god hoće, ja se stalno pričam. Pa, znači, samo treba da gledaju emisiju i shvatit će sve što se dešava. Jasno, meni da novinar mora da saslušaju obe strane. Da, tako je. Ja u principu, ako se čovjek bavi novinarstvom, treba da bude nezavisan. Znači, ja ne učestvujem u radu Ministarstva poljoprivrede. Ako bih i učestvovao... Ali si ovdje rekao sjajne savjete i stvari koje mogu, možda ako čuju, pa mogu želi, da reaguju. Apsolutno, ako žele, slobodno nek sve uzimaju, sve njihovo. Ali u svakom slučaju, znači, zašto Srbija uvozi beli luk? To je komplikovana stvar. Znači, koja se tiče od cene nafte do cene prevoza iz Kine, do toga da je beli luk berzanska roba, isto kao kukuruz pšenica. Košta u jednom momentu, kreće se uvek tako oko 1000 dolara tona. E sad, nekad ode na 1800 dolara tona, nekad ode na 700 dolara tona i tako dalje. Dogod imamo trgovinske lance koji su ušli u Srbiju, koji imaju svoje ugovore, koji imaju svoje velike ugovore.
Znači, ti trgovinski lanci, koliko god gledaju da izbegnu da rade sa puno ljudi, oni neće raditi sa puno ljudi. Znači, mora da postoji firma koja organizuje proizvodnju u Srbiji, koja će se pojavi sa količinama i koja, ili zadruga svejedno, i koja će da kaže, mi sad imamo tu i tu količinu belog luka. Jer i ovo ima mnogo lakše da okrenu par brojeva telefona u Kini, da kažu, evo, stiže vam 100 kontejnera za Srbiju belog luka, cena je 1200 recimo dolara po toni ili 1800 dolara tona, nije bitno. Znači on se bukvalno prodaje na tonama kao svaka druga roba. Ovo stigne, oni to distribuiraju, pakuju kako god. Nije taj kvalitet tog luka toliko dobar, ali kad je on na policama, on se svejedno proda, znači neće se baciti. Srbija može da proizvodi beli luk i to je sjajno. Ima i sorte belog luka. Zašto ga ne proizvodi dovoljno? To je zato što prvo, pre svega moramo da uložimo u mehanizaciju. Tu ima neki pomaka, sami su ljudi pravili za vađenje belog luka, prilično dobre mašine. Ali posle toga, čak i kad ga izvadiš, ostaje ti pitanje, kad ga izvadiš, osuši se, upakuješ ga, moraš i to da uradiš, i ostaje ti uvek pitanje, znači, da ga prodaš. A ko je možda poruči iz Kine da njemu stigne 100 kontejnera odjedanput ili tako dalje, u neki distributivni centar nedaleko odavde, znači on prosto neće da se bavi samo belim lukom i samo tobom i tako. A pijace, nažalost, sve više opada njihov značaj i sve ono što se dešava. To su neke globalne stvari. E sad, to jesu globalne stvari, što se tiče, recimo, konkretno, aj sad smo uzeli beli luk. Ali na našem ministarstvu da ono vidi kako može da zaštiti poljoprivrednika. Ali, ok, interesantan je primjer. Znači, kako može zaštiti domaću proizvodnju, pre svega. A i sada cene, prosto skaču, kažeš, ima opada proizvodnja na pijacama zato što se definitivno dešava to da su u radnjama jeftinije povrće u radnjama nego na pijacama. Nužno, ali nekad, to nema veze sa inflacijom, dakle sa ovom situacijom. Nego prosto inače, to tako. Da. Meni se čini, ba. Ne znam, možda se ne složiš sa mnom. Pa pijace moraju da opstanu, to je najvažnije. Ja vidim da ovi iz beogradskih pijaca, nemam direktan kontakt neki sa njima da stalno srađujem. Ali oni su uvek, imaju tu neke aktivnosti i te aktivnosti su dobre. Znači, pijaca mora da postoji. Većina tih ljudi koji prodaju na pijacama više nisu proizvođači. Interesantna je priča koliko se inače zbog nedostatka prodaje na pijacama promenio sortiment. Jer više ne možeš da, dok si prodavao na tezgi, na manje, tebi je trebala roba koja je sveža, koju si brao svakog dana, recimo nektarina i tako dalje. A više to se to tako ne radi. Znači, moraš da imaš robu koja je čvrsta, koja može dugo da stoji, koja je inače možda i manje slatka i tako. Ali sve slučaju, znači, većina tih ljudi koji prodaju na pijaci više nisu proizvođači zaista te robe koja postoji, nego su trgovci. Ali to je sve u neku ruku i u redu, nema veze. Bitno je uvijek da postoji konkurencija, znači da potrošač ima izbor. Da će da ide do nekog trgovinskog lanca, da će ići do pijace da tamo kupi robu. Ali dobro, pijace, nažalost, opadaju. Da. Vikendom. To je pijaca i neki kulturni fenomen, ja s time slažem i mislim da pijaca mora da opstane. Evo, pomenuo si poljoprivrednu mehanizaciju, to jeste moje sledeće pitanje, pa evo da kažemo i da je najmoderniji distributivno-logistički centar poljoprivredne mehanizacije John Deere otvoren u Sremskoj Mitrovici. Ne možemo da i to ne pomenemo, ali jeste, Srbija jeste imala problem sa deficitom, sa poljoprivrednom mehanizacijom, zapravo zastarelom. Da. Kako je sada stanje, ti imaš bolju informaciju od mene, svakako, da, evo iz prve ruke. To je, kad kažemo inače srpska poljoprivreda, to je istovremeno i poljoprivreda, evo ja sutra idem baš za žitorađu i onog tamo koji skida u žitorađi pšenicu, da još imaju one kombajne koji džakiraju pšenicu, znači on dođe s džakom, ovaj mu puni džak pšenice, neko baci džak na leđa pa ga baca na traktor. I to ti je tako, to funkcioniše. Istovremeno imaš, znači, traktor, odnosno, pardon, imate kombajn, neki Lexion 760 ili nije bitno, neki John Deere, čak i ove manje serije, tamo je ona V serija manja. Znači, koji ima header, da, recimo taj Lexion ima header 10 metara. Znači, ima ogroman bunker, preko 6 tona robe, 6000 litara, recimo, ima čak i ovi manji Lexioni, možda ovaj veći ima čak i tipa 8000 litara, tako nešto. Znači, veliki su kombajni. I to je isto mehanizacija. I ta mehanizacija je, što se tiče recimo kombajna, pošto je sada evo žetva se završava, stoji sigurno bolje. Sad ima toliko kombajna u Srbiji da se žetva završi ovako, vrlo brzo. Da, i ušli su i polovni zapadni i novi kombajni i ti kombajni su sada većeg učinka i sl. Ono što je meni žao, što se nažalost više nikad neće obnoviti, što je nestalo tokom 2000. godina, to je domaća mehanizacija. Znači, domaća mehanizacija, ja znam da insistiraš zmaja, tim old school, kako bi rekao. Da, ali to je gotovo. To je kod mene u grupi, vrlo često se sada, pogotovo iz centralne Srbije, ljudi prepiru da li je bolji IMT ili Rakovice. Taj traktor još uvek je ovako u centru pažnje. Znači, ponekad mi dođe ovako, Marina, da kažem ljudima, pa nažalost nema ni IMT ni Rakovice, ta priča je gotova, to više ne postoji. Da. Ali čak i fabrika traktora,
što je nestala, to je naravno žalosno, ali traktor se proizvodi. Međutim, praviti kombajn, kao što je to Zmaj nekad radio, to je bilo toliko prestižno, to je bilo, to je toliko ekskluzivno praviti kombajn, da to je fabrika zbog koje mi je najviše žao što je nestala u svim tim previranjima i što nikad niko nije bio odgovoran što sad tamo niče neki stambeni blok tamo da je nekada bio Zmaj. I onda je Zmaj tamo 2005. 2006. su, ja mislim, ili malo kasnije prestali da proizvode kombajne i to je baš loše. E sad, sve ovo što... Ali u svakom slučaju bolje nešto, poboljšava se, ulaze traktori, ulazi mehanizacija. To je ključno. Situacija se poboljšava, to je sigurno. Da. Znači bolje, da. E sad, sve ovo što mi pričamo ne može da opstane ako nema ljudi na selu. Onda je besmisleno pričati svemu ovome. Sad, nije sad bitno samo vratiti ljude na selo, motivisati ih da izgrada odu na selo. Neće niko ni da se, malo ko hoće da se uda za selo. Imali smo ovaj slučaj sa ovim Gorštakom, sa Golije, si ispratio tu priču? Gdje je čovjek otišao iz Novog Pazara i otišao da živi na Goliju, a devojka je došla iz Sarajeva i udala se za njega. On živi bez struje, bez čega je to funkcionišu. Pa dobro, treba da ima struju. Pa dobro, naravno, to jeste potpuno neki, da kažem, skoro i asketski život, mislim, na taj način. E sad, kako vratiti, ali kako i zadržati one ljude koji su na selu da ne dolaze u gradove? Mislim da je to žene važnije motivisati. Žene su ključna stvar. Žene su problem. Da ja vam nešto znači, kažem. Znači, pčele i žene su problem. Pa neko oplodnje u pitanju. U svakom slučaju, dakle, da li cvetova, da li neče drugo. Znači, u svakom slučaju, problem sa selom u Srbiji je to što žene ne žele da žive na selu. Što nema porodica, što je sve manje porodica, što se promenju način na koji se ljudi bave poljoprivredom i što ljudi mora da imaju čega da žive. Znači, sama priča povratak na selo, bez ičega drugog, sad kao mi se vratimo da živimo na selu i što onda? Da, šta si, kao ništa. Uživaš kao seoski turizam, ma kako to, da ne, uživaš to, uživaš kad odeš na selo mjesec dana, a šta ćeš da radiš posle, znači posle moraš da radiš, to je tvoje radno mjesto. A ne, percepcija znači, mnogih mora... ljudi selo je uživanje, ali nije, tu ima dosta zaista posla. Pa između ostalog, taj stil života jeste uživanje, to jeste lep život. Znači samo kad bi čovjek mogao da zarađuje od toga da živi pristojno, ne da živi nešto fantastično, luksuzno, to se nikad neće desiti. Znači nikad, ja vam garantujem, kogod živi od svog grada na selu, znači porodica koja sama obrađuje neku količinu zemlje, nikad neće živjeti nešto luksuzno. Ali možda živi pristojno ako su cene dobre, ako se sve namesti, ako to funkcioniše i neki život može da postoji. Znači imamo tu dva faktora. Jedan je objektivni, to je što se promijenila ceo način bavljenja poljoprivredom, život na selu, životni stil, što manje ljudi je inače na selu, znači što prosto mladi su otišli da budu menadžeri ili šta god, ili da zamišljaju da će biti menadžeri, svejedno. Ali u svakom slučaju, znači, to je prvi objektivni faktor da život na selu znači i radno mjesto na selu. Ako nemaš radno mjesto, ako ne možeš zaradiš za neku pristojnu platu, ti ćeš da ideš tamo, ili ako ne možeš da se oženiš, ne možeš da formiraš porodicu, ti ćeš ići neko drugo mjesto. Druga stvar, to je subjektivna stvar, znači da mi imamo tu situaciju protiv koje se ja maksimalno borim, a to je da selo kod nas je jedno vrijeme i sada imalo negativan imidž. Isto kao poljoprivrednici, seljaci. Znači mi smo jedini jezik je srpski jezik gdje seljak može uopšte da ima bilo kakav negativnu konotaciju. Ima i kod drugih to u drugim jezicima nešto slično, pre bi se prevelo kao kmet ili tako nešto. Ali da slobodan farmer, slobodan poljoprivrednik koji ima svoju zemlju, on je pre svega slobodan čovjek. On je čovjek koji mora da bude poštovan i slično. Znači, subjektivno kod nas je problem to što ljudi ne žele da budu seljaci i što to doživljavaju posvjesno kao nešto loše. Ne uopšte i to treba raščitati je problem. Sa pojmom seljak, šta znači. Tako je, moramo da budemo ponosni. Čekaj, znači, na ponosni proizvođač, i da držimo do sebe. Pa tako je, ali znači, ako sam rekao da sam seljak i ostalo, ja bih volio da sam seljak, ali još nisam kvalifikovan dovoljno da bi bio seljak. Znači, kad bi ti ljudi znaju da rade nevjerojatne stvari, od mehanizacije, od popravke pa do zaštite bilja i sl. Znači, u svakom slučaju, znači, potrebno nam je da imamo imidž seljaka kao superiornog čoveka koji zna sve da radi, koji je poželjan prosto. To je isto važno. A to opet povezano i sa ženitbom i sa ženama i slično, što je zaista lepo kad odeš negdje na selo i vidiš mlada porodica, čovjek se oženio, lepa, fina žena, imaju decu, rade, bore se, stvaraju, naravno dobro, ponekad i padaju i slično. Posljednje uporište, kažem, tradicionalizam, to je nešto što je za srpska porodica. A onda ovo sve što je usvojeno sa zapada zapravo živi u gradu. Pa egzistira. Tako je, mada i na zapadu, mislim, model, kad pogledam model, to je vrlo relativno na zapadu. Van gradova, u gradovima žive Srbi, Turci, Albanci i tako dalje, koji su tamo radna snaga, Pakistanci, Indijci, a po selima žive Nemci, Francuzi, Englezi, oni pravi, tako reći. I zato njima država daje ogromne subvencije samo da budu to što jesu i da budu taj deo kor nacije koja pravi
Dugo je sve to priča, ali još u Starom Rimu se znalo da selo pravi prave ljude, da selo pravi dobre vojnike. To je jedan rimski pravnik, Gaj, mislim da se zvao Gaj Stari ili tako nešto. Ovo je sve slučajno, znači on je rekao kako selo pravi dobre vojnike, zato mora da se što više razvija selo. To je rekao kao... Ako se, to vreme pre, častimo, tako je, pre 2500 godina, Rim, a bankari Spartu, njih je rekao... Prvo patim za tim vremenom. Da, kako god. U svakom slučaju, nisam bila. Da, mislim da je bio Gaj, nisam sad siguran, ali mislim da je on bio. U svakom slučaju, dakle, moramo da radimo što je... I još jedna priča vezana za selo, za broj ljudi na selo. Cela ta priča povratak na selo je bez veze. Znači, niko neće se vratiti na selo. Nama je bitno, ovi koji su sad na selu, znači oni ne smiju, mi moramo sve da im obezbedimo, tako je, da oni ne odu. Pa odumiru sela. A vrlo sela, teško se, vrlo teško se bilo koliko ode jedan put. Ali imate jedan paradoks, imaš ono seoski turizam, svi hrle u selo, neke bungalove tamo da uživaju, a sa druge strane imaju ti seljaci koji se muče tamo, kojima treba pomoći. I onda to su velike razlike i pa, mislim da. Da ta ulaganja u seoski turizam bi trebalo da budu negdje. Selo, znači čovjek koji živi na mislim, selu mora da ceni svoj stil života. Znači on pre svega ima slobodu, može da radi. Naravno ima obaveze ima kada radi, ali nema nadređenog nad sobom, tako reći. Treba da bude ponosan na to što radi, treba da uživa u toj slobodi, treba da uživa u tom stilu života. I treba uvek da od svog posla zaradi, da može svakog dana ako želi, da natoči rezervar goriva u svoj auto i da ode do centra Beograda da prošta Knez Mihajlovom, samo ako želi. I ako ti imaš dovoljno novca, ako si ga zaradio na selu, da ti možeš da odeš bilo gde, ili da ideš na more, u Egipat, u Grčku, šta god, znači onda u suštini nije ni bitno gde ti živiš. Živi tamo da ti je lepo, a mnogo je lepše na selu nego u gradu. Sad to je možda moje subjektivni doživljaj i slično, ali mislim da tu zaista ima neke veze. Tako da, pa svakako, cela poenta bi trebalo da ljudi nikako ne treba da odlaze sa sela, a povratak ljudi na selo ide veoma, veoma teško. Pa evo, ja lično više volim gradove, iako je zdravije živjeti. I plus, kad kažemo šta je to tako, pa dobra, svako ima svojih preferencija. Mislim, u selu je čovjek slobodniji, imam taj utisak. Apsolutno slobodniji i uživa u prirodi i mnogo bolje. Ali poenta je sad da pričamo povratak na selo. Naravno, i onda, to je tako, tema. Da. Vrate se neke manekenke, manekenčići, glumci, režiseri, sad se kao, pa nema kao veze, se vrate se, pa kao sad, kao ba, vratili se na selo. Šta se life vratili se, napravili malo life coachi, tako je. Napravili tamo neke vikendici, sad su oni kao vratili se na selo. Nisu vratili ništa, znači ne žive tamo, nisu, ne proizvode tamo, ne stvaraju tamo, nego im je to sad onako zabava. Sad kreće ona zanimljiva priča pre kraja emisije pa o tvojim statusima tako, na Facebooku, pa zato moram da te pitam, a status jeste u vezi sa tim, kakva jeste nas očekuje, ljudi su uplašeni od ovog apokaliptičnog scenarija, jako je ministar poljoprivrede Nedimović rekao da ima dovoljno žita. A to je izjava od 3 dana, ma, da. To je, da. Sad šećer, videla sam da je počeo se vraća u radnje, da nije tako strašna situacija da, ne. Da će biti. Ti, ja ne znam ko je tu krenuo. Tako, to je neko ko nema, to je bila čista, ja čista, ma, to je bila čista šećer, manipulacija. Da. Vezano za te apokaliptičke scenarije. Da. Mi imamo drugi problem, znači što nije u redu prema poljoprivrednicima. To što smo imali zatvoreni izvoz svih mogućih žitarica, uljarice, to je nama dovelo do problema. A to, znači taj ko je prvi krenuo da priča, ko je krenuo da stvara paniku o tome kako Srbija neće imati dovoljno hrane, struje. Kako će nama da hvali, pa za struju ne znam, ali za hranu znam. Znači da imamo dovoljno, da imamo i viška i da u principu što ne bismo izvezli, to je najvažnije, da budu stvari slobodne, da se hrana izvozi i to je kako bi trebalo se stvari organizuju. Znači, mi ćemo hranje da imamo, to je sasvim sigurno. Ono što je bitno po kojoj ceni će da se prodaje. Mi smo imali jednu situaciju da smo tamo na zimu imali ugovaranja za suncokret, je to išlo na 12.000 dinara, su nudili baš jednom ovde iz Srema, u stvari, pardon, nudili smo 10.000, on je tražio 12.000 po metru, odnosno po toni, da kažem, 1.000 evra je tražio, nije dobio na kraju 1.000 evra, ništa nije potpisao. Uljare su, znači, u jednom momentu nudili 800 evra suncokret. Nudili su u jednom momentu 104 dinara za uljenu repicu. I to je isto bila odlična cena. Da smo mi sad došli u situaciju da ljudi ne mogu da predaju uljanu repicu jer su uljare puno ulja. Znači sad smo u potpuno kontra situaciji da ima previše ulja, da se nije izvezlo dovoljno, da je to oborilo cenu, da sad to stvara neke probleme poljoprivrednicima. Znači potrošači apsolutno ne treba da budu zabrinuti ni oko čega. Država treba da pusti i da liberalizuje. Država ne treba da se bavi trgovinom pšenicom. Znači to je potpuno suludo. Imamo dovoljno svega u robnim rezervama. Te robne rezerve služe kada dođe do nekih
teških katastrofa, da mogu da izađu u susret stanovništvu i slično. Mi smo napravili neki zakon 2011. godine da smo se mi obavezali da nećemo koristiti robne rezerve, da ne smemo da utičemo na cenu na tržištu, jer smo liberalna ekonomija. Ako smo liberalna ekonomija, kad treba se kupi đubrivo, kad treba se kupi dizel i tako dalje, onda moramo budemo liberalna ekonomija i kad treba se proda pšenica i suncokret. Umesto toga mi smo sad došli u poziciju da suncokret, ne zna se koja, prognoze nekih, sad će ovo vjerojatno razočarati mnoge poljoprivrednike, nekih stručnjaka od pre, to je bilo kod nas u emisiji, Nikola Vojčić u konkretnom pitanju, znači ako ostane fiksirana cena ulja, prognoza za cenu suncokreta je oko 400-450 evra po toni. To je apsolutno ispod. Znači to je duplo niže nego što su uljare nudile. Uljana repica je pala na ispod 700 evra. Znači to je isto veoma loše za izvoz. Pšenica je 30 dinara akontno plus koliko će platiti, ali ne sumnja će nešto platiti mnogo. Znači mi sad idemo u kontrasmeru, a to je da cene padaju, a da su poljoprivrednici uložili skupo đubrivo, skup dizel, koji su već dali da bi sad taj proizvod napravili. Tako da po meni je to, potrošači nemaju razloga za bilo kakvu paniku, to je potpuno smešno. Kad smo kod šećera, meni je žao šećerne repe, to je strateški važna stvar za Srbiju. Šećeranje ne smije se zatvore, ako to je isto kao na fabrika Zmaj o kojoj smo pričali. Ako je jedan put zatvore, niko ih više ne napravi ponovo. Znači, šećerane, kogod da je vlasnik, da li će to biti Kostić, MK Grupa, Austrijanci, Grci, nije bitno, ona mora da radi, ona mora da postoji. I zbog rezanci, i zbog šećera, i zbog ugljenih hidrata, proizvodnje alkohola u nekom momentu, znači ima to svoje zašto. U svakom slučaju, znači, svega ima viška. Sada treba da se otvore granice, treba da se otvori apsolutno kakve crne kvote, kakve crne uslovljavanje ti možeš da predeš i da izvezeš ovoliko, da izvezeš. Mi sad u ovom momentu, pošto nismo uveli sankcije Rusiji, mi možemo da uvezemo preko Turske, da ostavimo bez zrna žita. Rusiju trenutno očekuje najbolja žetva ikad u istoriji, sa najvećom količinom pšenice ikad u istoriji. Mi možemo da prodamo svo naše žito i da uvezemo to žito jeftinije iz Rusije. Ako baš toliko ostanemo bez hleba, naravno to se neće dogoditi. Znači, svako firma radi da zaradi, poljoprivrednik radi da bi zaradio. Treba omogućiti, tu se vraćamo na ovaj opstanak na selu i sve ostalo. Znači, omogućite ljudima sad kad su imali prilike da zarade, sad im dajte nek zarade te pare. Da li će biti inflacija, da li će biti... Ako živimo u liberalnoj ekonomiji, inflacija je šta da radimo. Inflacija je možda potrošaču koji mora da plati skuplje nešto, hleb, ulje i tako dalje, ali inflacija je i poljoprivredniku koji je platio skuplje, taj dizel, to đubrivo i sve ostalo. Znači, ako je inflacija, nek bude inflacija za sve, a ne sad da koristimo samo neke segmente, konkretno hranu, da mi kao obuzdavamo inflaciju. Znači, što se tiče obuzdavanja inflacije, znači, postoji jedna mera koju je radila Centralna banka Srbije, koja treba još da se uradi još žešće, i ona je tu sledila zapravo ECB, Centralnu banku Evropske unije. To ekonomisti nisu mogli da objasne, odnosno niko nije se to pojavio na televiziji da objasne zašto se to radi. Podigli su referentne kamatne stope, znači, bit će skuplji krediti. I to je po meni sve što si mogu kao država u liberalnoj ekonomiji. To si uradio, dosta je. Više nemoj da diraš stvari, tako reći. Znači, ograničuje si kredite. Šta je tu poenta? Ljudi će se manje zaduživati, manje će kupovati stanove, manje će kupovati nova kola, ovo ono i slično. Hranu uvek mora da kupuju, energiju uvek moraju da kupuju i slično, ali manje će trošiti i onda automatski na neki način usporavaš svoju ekonomiju, to radi Evropska unija trenutno, da bi smanjila tu inflaciju. Mada oni to nikog ne mogu da smanje, su uštampali previše evra, ali to sad idemo u neke druge stvari. U svakom slučaju, znači poente, hrane ima previše, žita ima previše, ulje ima previše i to pravi problem. I to je trebalo se rešiti pre dva meseca, kad je trebalo se liberalizuje sve, kad smo već vidjeli, znači, ti apokaliptički scenariji da nama propadne pola pšenice. Da, već pokupuju ljudi zalihe da kupuju ponovo. Pa to je se kriva televizija. Ali to je zato što na televiziji ne možeš čuvaš normalnog čoveka. Da, to znači, normalnog čoveka mu će dođi da objasni ljudima da mi imamo svega previše. Čak i šećera. Iako imamo veoma malo posejano šećerne repe, odnosno na prethodne godine. Znači, neki 25-30 hiljada hektara. Kako si rekao, pričaju kako se pravi slatko, evo? Ma to je smešno to što radi. Dakle, u svakom slučaju, znači, hrana ima previše, dajte ljudima nek zaradi neki izvoz. A čekaj, slatko ne može bez šećera, naravno. Ništa ne može bez šećera. Došli smo do zaključka da ne može ništa bez šećera. Tako je, taj šećer je sjajna stvar zapravo. Hvala ti puno na ovim informacijama i nadam se su gledalci saznali i nešto novo, a i da će čuti oni koji bi trebalo da čuju. Pa, nadam se da hoće, pogotovo što tiče izvoza, mada je to već kasno, to je trebalo se već uraditi. Ali bolje ikad nego nikad. Znači,
kakve kvote, kakve, znači neko otkupe to za robne rezerve i to je to. Posle, ko hoće da izvozi, neka izvozi. Sloboda. To je najvažnije ako živimo u liberalnoj ekonomiji. I plavi dizel isto tako, za to se uvek zalažem. Ništa, evo sad ti ćemo da zaključimo. Hvala ti još jednom, a mi se vidimo uskoro sa novim temama. Ti si uvek u toku, tako da znamo kome treba se obrati. Dogovoreno. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.